su Hrvati radnici, a ti poslani s čenami na to. Šta da govorim, kakvi su Hrvati, mogu da je za sebe. S Hrvatske sam odličan, sam radnik. Evo, kaj moram se prezentirati? Jo, da se kaže za sebe. Ega, svega bahaću, I'm proud of the person. Znak da radim person. Znak postoji. Hrvati je ona nacija Vilića. Svi su Vilićara položili. Svi su položili Vilićara. Hrvata, on si Viličara za 20 minuta. Već to Poljak. Poljak Viličara za 2 sata. Ne može naučiti. A Hrvarice su Poljaki. E, najjače ono, bio sam u Osijeku na dugom vikendu. I onda se vratiš i pitaju te ljudi ono, kakav je bio let. Kakav je bio let. Super je sve bilo, jedan lik je pokušao se radnjet, međutim smadali su ga, znaš. Kakav je bio let, pa sve je normalno bilo, misliš šta kakav je bio. E, a najjače dolaze ekipa, živim u hostelu. Znaš, dolaze nova osoba u hostel, pošalje 27. Prijava za 27 različitih poslova. I na zovu ga. Što je ovo? Ej, dobio se razgovor za posao. Gdje, ne znam! Kako? Pa ne znam, vidjet ću. Vidjet ću koja je tvrtka. Čim je? Da li je za skladište? Da li je za prevođenje? Da li je za ovo? Da li je za Viličara? Kuriš, sva što može biti? Ili voće? Povrće, slažeš voće, povrće. Nikad ne znaš, znaš. Može se... A to ti je to, sad uzmeš taj posao jedan, treba ti zbog eura taj posao, ovo mi ti to moraš uzeti. E ne, a možda bi za 2 dana dobio neki novi posao. Ma svakako ljudi. Dođeš u Osijek tamo na drugi vikend, ne vidiš ništa ovo. I onda ti dođu naš ljudi, šta se praviš pametan? Gledaj, ako sam ja pametan, ako si ti pametan, ti se ne moš pravit pametan, zato što ti već jesi pametan. Ti se ne moraš pravit, zato što ti jesi, šta? Znači, glup se samo čovjek može pravit pametan. Našo, recimo ja lik inat, ne znam kako ga je posrao, kolega, lik totalni idiot. Totalni idiot? Ej, tu je našo popravljavica. Zamisli ti! Zamisli malo, kao i nada se to! Ili ono kad te ljudi pitaju svaka 2 dana, kad ćeš imat nastup sljedeći tjedan? Ne znam, vidjet ću s astrologom, znaš, reće mi astrolog, kada točno, kada bude ova kuća u 5. elementu, ova u 6. polju uspjeha, ovo u 8. polju scenskog nastupa, ne znam, lepa ste. Poznako si ovo, u ratu si ovo. E, a znaš što ja radim? U HP-u bilim machine operator. E, tvoja mašina radi? E, danas će biti ugašena mašina. 9 sati od 12. Da, poslalo. Poslalo. Zaveo sam ovu lagan. Mala se baci pokaz, šaro. To je fora. Sve, to je fora, možeš na tu naš. Zaskočiš. Gdje hoće? Pa daj. Na pizza. Ne, ne, ne. Jel to na lijepe oči i na zube lijepe? Da li si prošao? Znači i ovdje može nastaviti. I ovdje može nastaviti. A to da, kako mi je? A to? Ne, ja mogu tad life coachim neki. Ili ono, dobro je kad ljudi kažu naš kao talentiran si, a ja to nekad zvučim. Pa normalno sam talentiran, a ne bi se s tim bavio, nisam debil. Pa zapravo talentiran. Što je kombo je